Dragi Partizanovci, dobrodošli u još jedan Partizanov podcast. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a pre nego što vam predstavim našeg današnjeg gosta, dozvolite mi da iznesem jedan izuzetno zanimljiv i važan, ekskluzivan podatak, koji nećete nigde pročitati, ali ćete čuti u ovoj emisiji. Od kad postoji Liga konferencije, dakle za ove neke 2,5 godine, da tako kažemo, samo jedan tim je odigrao minimum 5 dvomeča u kvalifikacijama i svih 5 puta izlazio kao pobednik. To je naš Partizan. Da bi ovaj podatak dobio na značaju, ja ću vam navesti imena klubova koji su u prethodne 2 sezone i u ovoj tekućoj ispadali iz kvalifikacija. To su timovi poput Young Boysa, Anderlehta, Viktorije Plzen, Sparte Prag, Bazela, Paoka, Tventea, Makabi Tel Aviva, Trabzona, Panathinaikosa, Ajeka, Austrije i Rapida iz Beča, Steaua, UE, Kluža, Astane, Moldea, Rosenborga, Leha i tako dalje i tako dalje, ali ne Partizan, već 3. godinu za redom. A čovek kojem treba da se zahvalimo zašto je Partizan prošao i ovom 5. dvomeču, čovek koji je neverovatno branio u prvoj utakmici u Azerbejdžanu, koji je odbranio odlučujući penal i to 2 puta, verovali ili ne, naš današnji gost Aleksandar Jovanović. Dobrodošao u Partizanov podcast. Hvala i pozdrav svim navijačima Partizana. Puno je pitanja publike, navijači su prosto oduševljeni, preko 85, ja sam ih dosta ovde izvukao, postavit ćemo i njih, ali za početak bih te pitao ono najaktuelnije, ono najzanimljivije, kako je iz tvoje perspektive izgledala ta penal serija i poseban fokus na prvu odlučujuću odbranu koja je na kraju poništena, a posle ćemo i ovoj drugoj. Pa bilo je zaista neverovatno, jako lepo osjećaj kako se sve na kraju završilo. Ovo je što se penala tiče, opet kažem, trudio sam da budem miran koliko je god moguće u toj situaciji. Nakon tog prvog poništenog penala desi se drugi i onda je došlo do te erupcije oduševljenja. Kako je izgledalo u tvojoj glavi taj trenutak kada si krenuo da slaviš, a onda si čuo verovatno pištaljku ili možda čak i od slavlja nisi ni čuo pištaljku, možda je sudija mahao, kako je to izgledalo iz svoje perspektive, kako si se osjećao u tom trenutku kada si shvatio da ćeš ponovo morati da braniš odlučujući penal? Čuo sam pištaljku i stao sam sa slavljem, međutim, opet kažem, kad sudija svira, to se završava sve, trudio sam da, jako možda ne izgledalo na TV, trudio sam da već budem svestan drugog penala, već sam tražio kontakt sa igračem Sabaha kod drugog penala, tako da, opet kažem, čuo sam pištoljku i trudio sam da već u glavi budem spreman za drugi penal. Veoma je teško odbraniti i jedan penal negde su šanse, čini mi se 70-80% na strani izvođača, a kamo li odbraniti 2 penala za redom. Međutim, oba puta si ga sjajno pročitao i čini mi se da si rekao u jednoj izjavi da si znao otprilike gde će onda šutirati. Iskreno, ovaj igrač pravi malo veći luk kod zaleta, tako od analize kad smo radili ja i Đole Pantić, trener golmana, radi malo veći luk i šutira uglavnom u moju desnu stranu, takav je bio plan i kod prvog penala, međutim, on je zastao i ja sam izašao tih, ne znam tačno koliko, ali sam izašao malo zbog tog njegovog zastajanja i promenio sam odluku, otišao levo. Kod drugog penala znao sam da će vratiti u moju desnu stranu, jer pritisak je bio na njemu, pritisak navijača i tako dalje, tako da išao sam, odlučio sam za desnu stranu i hvala Bogu pogodio. I čini mi se, to nije bio jedini put u penal seriji da si zakačio loptu, da si bio jako blizu, ali jedna je ipak ušla, takođe u prvom meču si odbranio penal, junak ovog dvomeča, zaista po mišljenju navijača, a kada se sve završilo, slavlje je moglo da počne. Jeste, ali kod tog drugog penala baš mi krivo bilo, jer sam imao loptu na ruci, na kraju je ušlo, ono što kažem, malu mrežicu, ali opet, što se kaže na kraju, hvala Bogu da je tim pobedio, prošao narednu rundu, opet još jednom ništa nije završeno, mi tek imamo da obavimo posao protiv Norcijalanda. Pre nego što pređemo na tu temu, voleo bih da se još malo samo pozabavimo sa Sabahom, zato što je zaista bio težak dvomeč i negde navijači, ok, tim postoje od 2017. godine, nije zvučno ime evropskog futbala, ali jedan prilično ozbiljan klub i ja kada smo stigli tamo u Azerbejdžan, kada sam video njihov stadion, kada smo videli kako ono sve izgleda, koje su njihove ambicije, da je to jedan tim koji je prošlu sezonu završio sa 14 bodova ispred Nefčija, na primjer, koji je vicešampion te zemlje, koji ima očigledno šampionske ambicije, koji ima sjajnog trenera koji je igrao Ligu šampiona, prilično dobro organizovan klub, nema više tu
po mom mišljenju, da li je Azerbejdžan, da li nije Azerbejdžan, tu su bila samo dva Azerbejdžanca zapravo u prvoj postavi, to je jedna legija stranaca, jedan sjajno organizovan klub, na kraju krajeva videli smo i u Baku, Formula 1, onaj centar grada izgleda kao Dubaj, i mislim da bi trebalo ceniti ovaj prolaz, jer nije protiv neke, da kažemo, slabe ekipe, ovo je zaista ozbiljna ekipa. Slažem se u potpunosti sa tobom, jer ljudi zaista ne znaju kolika su ulaganja, što se kaže, iza scene, šta se sve dešava. Ovo je to jedan novi klub gdje se ulaže jako puno. Čuo sam da imaju gazdu koji ulaže jako puno u taj klub. Dovo je trener koji je jako ambiciozan, bio sa Krasnodar Ligi šampiona, tako da imaju pojedince koje mogu da naprave razliku tokom utakmice i nije lako zaista. Ja sam bio na Kipru prošle godine gde je Aris, recimo, izlima se jedan mali klub gde su ušli vlasnici, uložili ozbiljan kapital i sve se okrenulo, udeli su titulu na kraju. Tako da nema više malih klubova, nema više, kako da kažem, lako ćemo. Ne postoje utakmice gde možeš da kažeš lako ćemo, moje neko iskustvo koje imam do sada. Tako da, opet na kraju, završilo se sve dobro i ispalo je, kako da kažem, još slađe. Jer smo imali to 2-0 iza nas, ušli smo u Beogradu u utakmicu kako treba, požrtvovano jako, visoko, pritisak, znali smo šta hoćemo i imali smo zaista podršku navijača koja nam značila i nije fraza, zaista je bilo vetar u leđa. Šta vam je šef rekao nakon prve utakmice, jer ja, eto, bio sam na toj konferenciji nakon utakmice i šef Dulje je onako prilično skromno prihvatio sve kritike, ne mogu kažem protivničkih novinara, ali novinara azerbejdžanskih. Međutim, kada se završila konferencija, kada su se kamere ugasile, on je izlazio i rekao, vidimo se u Beogradu, onako samouvereno i hrabro, i čini mi se da vam je i on negde ulio samopouzdanje da možete ovo da preokrenete. Svakako, pogotovo nakon početka druge utakmice takođe u Beogradu, gde je baš bio fokusiran on, takođe i mi, i videlo se u očima igrača da smo spremni za to. Posle tih 2-0 za Azerbejdžan nije bilo lako jer je slika tima malo bila, kako da kažem, pogrešena. Jer smo imali lepu sliku u Topoli, dobru pobedu i 3 boda u Novom Sadu i stvorila se neka lepa priča, međutim taj poraz protiv Sabaha na gostovanju je malo poremetio atmosferu. Pre bih rekao van Partizana nego unutar Partizana, ali opet na kraju 3-0, 2-0 sa penalima, 3-0 dobijena utakmica, tako da sve se vratilo tamo gde jeste. Opet, mi smo u klubu gde je pritisak normalna stvar i očekuje se od nas, od svih nas, stručnog štaba i igrača, da taj rezultat ponavljaju iz utakmice u utakmicu. Tako da mi smo toga svesni, imamo dvomeč sa Nordsjælandom gde smo zaista fokusirani, radimo na tome, imali smo malo više dana za odmor jer se nije igrala utakmica protiv Kragujevca, tako da svim silama fokusirani ćemo ići u Dansku da napravimo povoljan rezultat, ja verujem bolje nego protiv Sabaha na gostovanju, tako da bi u Beogradu bilo, kako da kažem, lakše, jako nema lakih utakmica. Spomenuo si sjajnu atmosferu na utakmici, eto ja od 2010. ja ne znam da li sam dve utakmice propustio, stalno je to sezonska ulaznica, ali sećam se kada je Partizan bio šampion i 5. put za redom, 6. put za redom, često nije bila tako pozitivna atmosfera na tribinama, osjećala se neka negativa, evo i prethodnih nekoliko sezona, kao da smo izgubili negde tu prednost domaćeg terena, koja se tek nekad na mahove videla kao utakmici protiv Sočija, protiv Santa Klare, protiv Kelna, i mislim da se te večeri osjećalo u vazduhu ta neka pozitiva, osjećala se neka simbioza između navijača i igrača, i u takvoj atmosferi mislim da smo svi nekako bili ubeđeni da ćete vi proći, a želeo bih takođe da istaknem da sam siguran da je i jug bio pun, da bi to bilo i mnogo ranije, da ne bi uopšte dolazilo do penal serije. Sigurno, pojačan jugom. To je bilo zaista idealna atmosfera na stadionu Partizana. Ja ne bih pričao o nekim ranim godinama, ali nisam bio tu. Ja sam trenutno ovde jako kratko, branio sam 4 utakmice za Partizan i mogu da kažem da ova utakmica zaista mi je napravila u glavi ono, to je to, zbog toga si došao ovde, želiš da budeš ovde i potrudi se da ovim ljudima vratiš na najbolji mogući način, to je nešto što ja vidim. Jako mi je krivo što jug nije bio pun, međutim, svi znamo situaciju, ne bih da ponavljam, da se vraćam na to. Svaka čast ljudima, dali su nam vetar u leđa i verno će tako biti, verujem i više protiv Nordsjælanda kod kuće. Sada nas čekaju Danci i jedna vrlo ozbiljna ekipa, super talentovani mladi igrači, evo sada se priča o tom Nuamahu, čini mi se, ili kako se tačno izgovara, ponude Premier Liga, Lyon, 20-25 miliona evra, ekipa za respekt, za svaki respekt, igrao si u Danskoj, znaš o njihovom i mentalitetu i kvalitetu fudbala.
Svakako, svakako. To je jedna ekipa koja ima ustaljen stil rada, od petlića, pionira do prvog tima, imaju školu futbala takođe u Gani, gde uzimaju te igrače, to je najbolja škola futbala u Africi, to je ono što ja znam, i zaista imaju kvalitetne trenere, ulažu na pravi način i to se vidi po transferima koji prave svaki prelazni rok. To su igrači koji odlaze u Bundesligu, La Ligu, Premier Ligu, sada ovaj dečko ima ponudu iz Liona. I nadamo se da će je prihvatiti. Pa da, ma treba se fokusirati samo na nas, ne na njih. Ali bez obzira, to je jedan respektabilan klub koji igra na večkoj travi, kako da kažem, neka prednost. Prednost kada igraju domaću utakmicu u Danskoj. Ja sam bio tamo 2,5 godine, iskusio sam to sve, tako da znaju momci matematički na terenu kako ide lopta, to ljudi koji igraju fudbal znaju o čemu pričam. Opet kažem, neće biti lako, ali treba se nametnuti tamo. O mentalitetu koji si me pitao, da kažem, Danci imaju jedan radni mentalitet, vole da rade, fokusirani su, daju 100% uvek svakog dana, ali mislim da pod pritiskom nisu kao mi. Eto, to je neko moje mišljenje, tamo sam bio 2,5 godine i kad je teško, onda idu malo pozadi. Kod nas je obrnuto, kad je teško, mi idemo napred, tako da to je neka razlika među nas i njih. Možda im negde fali taj srpski inat? Pa, verovatno. To je jedna zemlja koja je idealna, sistem vrednosti i tako dalje, zaista idealan. Kako da kažem, kad se rode, one imaju sve. Pritom za Dance, ne za momke iz Afrike, pritom za Dance. Nemaju tu neku pojačanu želju ili volju, tako da kažem, za uspehom, ali su radni, vole da rade, fokusirani, situirani, obezbeđeni, nemaju neku, kako da kažem, želju da idu preko, idu van Danske, vole da budu u toj Danskoj, tako da od skora se to promenilo, gde možemo da vidimo par igrača koji zaista prave razliku u evropskom futbolu, Dance, mislim. Tako da generalno to je to što se mentaliteta tiče. Da li si se čuo sa nekim iz Arhusa možda baš pred ovu sada utakmicu? Oni su nedavno izgubili, čini mi se, 1-3 od Nordsjelanda, ali da li ste se možda čuli, da li su ti možda dali neki savjet i generalno šta kažu o ovom trenutnom Nordsjelandu? Pa trenutni Nordsjeland je dobar. Imaju 4 pobjede iz 5 utakmica, završili su prošle godine drugi u ligi koja nije nimalo laka. Sa igračima iz Arhusa nisam pričao i najiskrenije, jer sam verovao da ćemo se možda susresti sa njima u Evropi, međutim oni su ispali od Klub Riža, ali nisam pričao najiskrenije na tu temu, a mi ovde u Partizanu analiziramo protivnika kao i svakog, tako da uvek je dobro čuti nešto sa strane, ali ovog puta zaista fokusirani smo samo na nas. Spomenuo si sistem koji kod njih funkcioniše sa mladim igračima, talentovanim igračima. Ja vidim i verujem da je to nešto što i šef Dulje pokušava ovde da implementira, da nosioci igre budu mladi igrači koji će sutra doneti profit Partizanu, da se postavljaju trenutno temelji nekog novog Partizana, međutim za sve to je potrebno vreme, a mislim da navijači treba da to prepoznaju i da pruže podršku. Pa ja mislim da prepoznaju to već, tako da uvek je budućnost svakog kluba je mladi igrač. I što tiče finansijske strane i sportske, tako da, naravno, ne mogu samo mladi igrači. Čak i u tom Nordsjelandu koji ima tu školu, imate golmana koji je stari, imate štopera Hansena koji je stari, tako da uvek morate imati neki balans, par igrača koji drže tu kičmu, kostur tima, tako i u Partizanu ovog puta. I zaista ima mladih igrača jako perspektivnih, imaju veliki potencijal i sigurno sam napravit će velike karijere ako poštuju rad, budu pošteni prema sebi i slušaju trenera na kraju dana. Dobro si me podsjetio, na pripremama sam pričao sa mladim Ilićem i baš sam ga pitao kako izgleda kada im ti komanduješ iz zadnje linije i on je rekao, Boga mi, ima vrlo autoritativan, dubok glas, kad on nešto vikne, odmah ga slušam i vidi se da sve to daje negde rezultate, da se ta zadnja linija deluje sve bolje i bolje iz utakmicu u utakmicu. Za sada jeste tako, ali komunikacija je jako bitna, pogotovo oko štopera, golmana i zadnjeg veznog, itekako, da ne pričamo o bekovima, ali ta neki kostur tima je jako bitan, da imamo komunikaciju, da se upoznamo što bolje, što kraće vremenskom periodu, i onda postoje sve to automatizam. Tako da, kako ja njima, tako i oni imaju neke stvari mogu da koriguju, ali uglavnom sam ja taj koji od pozadije vidi bolje od njih, pokušao da ih koriguje na terenu i
Za sada da kucamo drvo, ono što se kaže, ide dobro. Liga konferencije je izuzetno značajna za Partizan na mnogo nivoa, što se tiče koeficijenata, što se tiče finansija, što se tiče pozornice za mlade igrače. Mislim da je važno da navijači to prepoznaju, da ne razmišljaju o Ligi konferencije kao nekom trećerazrednom takmičenju, jer svedoci smo stvarno da je ta Liga Evrope koja je imala 48 timova, sad ima 32, 16 timova je maltene, bukvalno prebačen u Ligu konferencije. Mi sad imamo u kvalifikacijama, evo ja sam ovde izdvojio, u kvalifikacijama za Ligu konferencije mečeve poput Osasuna, Briž, Dinamo, Kijev, Bešiktaš, Tvente, Fenerbahče, Fiorentina, Rapid, Beč. Meni to više zvuči kao neko polufinale Lige Evrope nego kvalifikacije za neko uslovno rečeno trećerazredno takmičenje. Tako da izuzetno je važno da Partizan uđe i da treću sezonu za redom igra to takmičenje. Naravno da jeste. Mislim da te priče zaista više, ono, kako da kažem, ne pune novine. To je zaista neko mišljenje koje više nije u praksi, kako da kažem, zaista. Jer i sportski, opet kažem, i financijski, mislim da je nagrada za grupnu fazu jako slična Ligi Evrope. Tako da sa te strane isto je jako bitno da budemo tamo, jako bitno za klub i prevashodno sportski da igramo na tri dana, što je svrha fudbala i svrha svakog igrača koji igra u Partizan, ne na sedam, nego na tri. Tako da to je ono što ja vidim na tri, četiri dana da imaš utakmicu. Domaće prvenstvo, uprko svemu i pored svega, ciljevi su uvek najviši, a to je dupla kruna. Pa jeste, ja sam pričao mnogo puta kad sam došao, kad si u Partizanu, znaš gde dolaziš, znaš koji su ciljevi, uvek najviši u bilo kom takmičenju, to je i u ligi i u kupu, ovog puta i da izberimo ligu konferencije, tako da to se ne menja, tako nisam ja taj prvi igrač koji će to reći, to se ne menja, a kad dođeš u ovaj klub, to ti je, kako da kažem, imperativ da se boriš za to. Pre nego što krenemo na pitanja publike, pitao bih te posljednje pitanje koje sam ja pripremio za ovu emisiju, a to je kojem igraču Partizana ti je najteže da braniš šuteve na treningu? Koja tu ima možda najnezgodniji, najkomplikovaniji, najteži, najjači šut? Šut. Pa ima zaista dosta dobrih šuteva trenutno. Saldanja je dobar sad trenutno, ima jako nezgodan šut i Andrija Palović takođe, ima zaista zdravu levu nogu. Onda da pređemo da vidimo šta su pisali na Instagramu navijači Partizana. Kako si se odlučio na frizuru koju nosiš? Prvo što se tiče frizure, nosim je već 10 godina i ne treba da bude ovoliko izražena kao što je bila na prošloj utakmici, međutim, ovog puta se tako izdešavalo sa frizurom. Ali nosim je već zaista 10 godina, verovatno neću menjati dok igram fudbal, eto tako. Ali nema nikakve veze sa lud, šta već, tako da zaista to je neki ritual koji imam svoj, neće je menjati jer ide dobro do sada. Kažu, koja je poslednja knjiga koju si pročitao? Poslednja knjiga? Pa neću reći knjiga, reći ću samo, evo, Novak Đoković sam čitao posljednji put, to mi je sad skoro bilo nešto. Volim da pratim da je momka koji zaista pravi razliku na svetu, tako da pratim njegov i uspeh i obrazovanje i usavršavanje kroz ishranu, čitanje, kulturu, ponašanje i tako dalje. Imam pravi uzor, da kažem tako. Golmanski uzor, Srbin i stranac? Golmanski uzor, stranac, Oliver Kahn, koji više ne igra futbol, ne brani više. Srbin, pa mogu da kažem Beara, mogu da kažem Milutin Šoškić, mogu da kažem Šednog. Eto da kažem to, ta dvojica. Omiljeni evropski klub? Evropski klub, Manchester United. Da li bi, nezgodno pitanje, da li bi više volio da osvojiš domaću ligu i kup ili ligu konferencije? Da osvojim ligu i kup ili konferenciju? Znači, ili dupla kruna ili liga konferencije? Dupla kruna. Dupla kruna u ovom trenutku, mislim da bi se većina navijača složila. Traže da nam otkriješ tajnu kako čitaš penale, ali možda bolje da ne otkrivamo. Pa nije, pa nema neke velike tajne, to je neki instinkt, moment, igra nerava sa suprotničkim igračima, volim kontakt očima, eto, to je nešto, tražimo i taj pogled tog igrača koji šutira, neko ne gleda, neko gleda, i to je to, ali glavno je instinkt i priprema pre utakmice, analiziraš ko se kako zaleće, kako, ne znam, gde šutira uglavnom, da li će promeniti, opet kažem sa trenerom golmana,
Đoletom Pantićem, analiziramo svaku situaciju pre utakmice, tako da to je to. Da li ti fali život na prelepom Kipru i koja je najlepša uspomena sa ostrva? Najiskrenije, fali mi malo, ja sam Srbin i Srbije i to sve, ali ja, fali mi najiskrenije, jako je opušten život, plaža jako blizu ako ti zatreba, jako nisam fokusiran na sport, ali uvek je prijetno biti pored mora, imaš neku širinu. Fali mi uspomena sa ostrava, privatna ili sportska? Ne? Pa, najlepša uspomena sa ostrava, tako samo piše. Eto, sportska ću da kažem, proslava titule sa Apolonom, kad smo bili u otvorenom autobusu, gde je zaista bilo, ne znam, u Limasolom 150.000 ljudi, 100%, možda i više. Pitaju da li je tvoj sin bio na utakmici, da li je svestan koliko je njegov tata napravio veliku stvar za svakog grobara? Nije bio, ali je gledao od kuće na TV-u. Ali dolazi će na stadion, sigurno. Kako je biti golman Partizana i kako se nosiš sa pritiskom? Privilegija i pritisak me tera da budem fokusiran konstantno, eto tako da kažem. Ali trudim se da taj pritisak zaista ne stavljam na, kako da kažem, na svoje leđe, da ga osjećam, trudim se da ga stavim u službu ekipe i da ga stavim tako što me tera da branim bolje, da budem fokusiraniji i da budem fokusiraniji i da budem ako na, da ne lutam, da budem tu u momentu, tako da to je to. Jedno vrlo, vrlo interesantno pitanje, svaka čast ko je ovo napisao, da li bi voleo da se ponovi penal serije i u play-off? Da li bi to sad potpisao odmah da će se penali na JNA rešavati, da li idemo u ligu konferencije? Pa dobro, ako znam da idemo, onda bih šalim se. Ali, ne, dajte prvo da zarešimo mi posao ovako u regularnom delu, to je ono najviše, najbitnije u suštini. Da li će biti, ne znam, 1-0, 2-1, 3-2, u konačnom, zaista nebitno, najbitnije Partizan bude u grupnoj fazi. A i nije dobro za Partizanovce sa slabim srcem i ovo protiv Sabaha je, Boga mi bilo. Koliko je bitno, evo još jednog interesantnog pitanja, provociranje igrača, odnosno taj mind games prešutiranja penala? Pa nije to provociranje, možda to ljudi tako to vide, ali to nije provociranje, to je jednostavno ta igra nerava između igrača na terenu, tako da nije to nešto. Sad recimo, ovo trenutno sudija je stalno bio pored mene, ja sam mu kažem, pusti me da branim. Da, nije ti dozvoljavao konstantno svaki penal, da, pita me nešto, mi kaže nešto, ja kažem, pusti me da branim, znam sve, znam pravila, ako mi bude mi stupio, kazni me kao što mi kaznio, tako da nije, ali konstantno je, priča, pusti me da branim. Tako da bitno je taj, ja kažem opet, za mene najbitniji kontakt očima, to tražim kod tih igrača, ostalo, instik, momena, tajming, tako da je. I šut igrač. Zavisi od toga. Kažu da se tako i smanjuje negde njemu to neko vidno polje, ako ti staneš ispred njega, pa raširiš ruke, pa se polako vraćaš unazad, da njemu deluje da je gol sve manji i manji. Dobro, verovatno, ali opet kažem, uvek, ne znam, kod top igrača, ne znam, Cristiano Ronaldo, Benzema, ko šutira ti ono, najbolje penale, mislim da se njima ne smanjuje gol. Ovo je omiljeni model golmanskih rukavica. RG, koje ja nosim. Nosim ih već 90 godina. Lazar neki pita da li hoćeš da mu budeš kum, verovatno neki mlađi momak, tako da morat će sačeka sa tim. Opet teško pitanje, pobeda u derbiju ili prolaz u grupnu fazu Lige konferencije? Teško pitanje, teško. Eto, titula i grupna faza. Bolje tako da odgovorim. Da, da. Teško. Ako moram da biram, ne znam, nije. Ali opet nije lako. Jer pobeda u derbiju opet ne garantuje titula, ulaz u grupnu fazu, ulaz u grupnu fazu. Mislim, znam da je navijačima najbitnija pobeda u derbiju, ja to svestan, ali... I dugo je, Boga mi, čekamo, već 2-3 godine, čini mi se. Neka bude sada u devetom kolu. Neka bude. Zbog čega baš Partizan? Pa hteo sam da se vratim, da dođem u Partizan. Hteo sam jako, to mi je bila ta neka želja koju sam želeo da ostvarim i... Zaista, opet kažem, rekao sam par puta, ali želja kluba da me dovede takođe je doprinela tome da budem ovde na čelu sa Ivicom Kraljem, koji takođe mi je bio uzor. Mislim, kad sam pamtio taj dres, njegov zeleni, broj 22, svetsko prvenstvo, bio mi je uzor, tako da jedan korak više da dođem ovde. Ali opet kažem, presudila je želja da dođem ovde. Nije bilo lako, opet kažem, imao sam... 3 godine i tekako dobro na Kipru, još 3 godine ugovora tamo, nije bila laka odluka i zbog familije, i zbog porodice koji su zaista tamo uživali
I međutim, presekao sam, hteo sam to i opet kažem, hteo sam to posljednjih 6 meseci, tako da se na kraju to i desilo i hvala Bogu, tu sam. Da. Kada golman poput Ivice Kralja kaže ti si golman za Partizan, onda to ne možeš da kažeš. Ali da, to je, nije pritisak, ali to je neka, na meni neka odgovornost da to opravdam, tako da kažem. Ako neki pritisak ja imam koji osjećam trenutno, možda to je taj pritisak, najiskrenije, mnogo veći da, nego sve ostalo, da, tako da. Uskoro je i 20 godina sada u nedelju od čuvene noći u Newcastlu i neverovatne penal serije i verujem da ćemo nešto tako gledati i u skorijoj budućnosti. Ponovo su tu i ovi bordo-plavi dresovi, sve nekako podsjeća. Pitaju kakvi su ti planovi za budućnost? Pa ne planiram ništa, nešto narednih 5-6 godina. Trenutno sam fokusiran na sadašnje vreme u Partizanu, želim da doprinesem uspehu Partizana, trudim se da je maksimum na svakom treningu, utakmici takođe, tako da zaista sam fokusiran na Partizan. Imam 3 godine ugovora sa ovim klubom, pa ćemo videti, kažem, uvek, zaista mi je pun fokus na ovaj klub trenutno. I još jedno izuzetno zanimljivo pitanje, polako privodimo kraju, da li bi se odlučio da budeš jedan od izvođača penala, ako bi trebalo? Pa bih, iskreno bih, ako bude zatrebalo, bih. Sad protiv, recimo, protiv Sabaha, rekao sam momcima, trener takođe rekao ko želi da šutne, ja sam takođe njemu rekao ako nemaš petoricu, nije problem uopšte, tako da zaista volim odgovornost, eto tako. Primetio sam kod tebe sjajnu igru nogom, izuzetno dobro pogađaš igrače. Pa dobro, za sada ide okej, ali uvek želim da napomenem da si u klubu gde se očekuje to konstantno, da se ponavljaš, tako da to je najbitnije konstantnost kod golmana, pogotovo golman štoper, tako da dobar si koliko si konstantan, tako da to je neka moja vizija. Ne mora da budeš uvek na, što kaže, na top nivou, ali moraš da pratiš da nemaš oscilacije. To je ono što ja znam iz mog iskustva, da imaš na jednu liniju koja je tu i uvek ide malo gore, to je to. Naravno, uvek ima baš dobrih utakmica, ali opet kad se vratiš, da se vratiš ne toliko dole, ne budeš opet tu blizu vrha. Tako da, to je neka moja vizija koju sledim i pokušavam da primenim na terenu. Iz tvojih usta u Božije uši, ne samo za tebe, već i za Partizan, da i klub ide upravo tom stalno uzlaznom, koliko god da je mala, ali stalno da je uzlazna putanja i da postavimo eto te neke teme. Naravno, desi se uvek da imaš loš dan i klub i igrač i to je sve normalno, to je sve sportski, ali opet ne treba to da ometa, treba da nastaviš svojim putem, da veruješ ono što radiš, kako klub, tako i pojedinac. Tako da to je to. Hvala ti puno, neću puno da te zadržavam i dosta si odužilo, puno navijača želeo da dobije odgovore na pitanja. Vreme je da se pripremate za Dansku, uskoro se kreće tamo, dobro je da je ova utakmica za vikend odložena, da ste imali vremena malo da se odmorite, ono je otišlo u ponoć, ona penal serija, potpuni fokus na Dansku i ja sam siguran da će sve biti kako treba. Hvala još jednom što si me zvao i ništa, idemo dalje, borimo se za Partizan. Da. Hvala. Hvala vam. Dragi Partizanovci, pratili ste još jedan Partizanov podcast. Hvala vam na pažnji i nastavite da nas pratite.